Puješ kanal, ja sam Krile i dragi moji ljudi, u ovom videu posle malke te duže vremena nastavljamo Brawl vesti. Ili serijal koje možete saznat sve najvažnije informacije i iste regove, a iz Brawl Stars sveta su. Tako da, sve ćete vidjeti u ovom videu pre nego što počnemo, pišite po vas u gledanju klipa, zapravo i subscribe na moj kanal. Tako da, čekajte. Ostavite like, subre su besplatni, a je pobolje ćemo postanete dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, neću više vas smaram, krećemo odmah. Počinjemo, dragi moji ljudi, i u ovom video ćemo imati 3 vesti, tako da udobno se smjestite i uživajte. I prva vest o kojoj ćemo danas pričati je veoma zanimljiva, a tiče se bukvalno o pričanju skinova. Pa vi znate da su Jesse i Piper jedini broleri u Brawl Starsu koji nešto pričaju na svojim animacijama ili imaju neki sjaj u očima. E sada, jedini broler koji to isto radi, ali u shopu, je Max. I zapravo nije Max, već njeni skinovi GT Max i onaj drugi skin, kako god se zvao, onaj... Ne znam kako se zove skin, ali sve jedno možete vidjeti na ekranu, bukvalno nešto pričaju. Ne znam nija tačno šta, ali to je jedini skin u igrici koji to možda radi, da priča, da progovara nešto. E sada, to moglo biti neko značenje za novi update, moglo bi biti neki easter egg, ne znamo. Šta vi mislite o ovome, pišite mi u komentarima. Sve jedno, ovo je veoma zanimljivo. I prva vest je bila samo zagrevanje, sada krećemo na nešto zanimljivije. Druga i treća vest će ticati jedne iste stvari, tako da krećemo od druge vesti. Znači, druga vest se tiče novog brawlera. Supercell je objavio jednu animaciju za početak 2021. Championship Challenge-a u celom svetu. Znači, bukvalno to su oni ljudi koji se bore najbolji u svetu i tako zarađuju milion dolara na kraju godine i na kraju svačega blablabla truć. Da vas ja ne bi smarao sa tim, sve u svemu, ta animacija je objavljena i puna je, ali bukvalno puna easter egg-ova. I prvi koji je primećen je ovaj u vozu. Vi vjerojatno ne vidite ništa, ali kada ja zaustavim i kada vam pokažem ovo, vidi se gore u desnom uglu neki brawler, šta god da je ovo, ne vidi se baš najbolje. Samo malo. Aha, kao što možete vidjeti, kada se ta polovina brawlera spoji i nekako napravi da treba da izgleda normalno, liči na nekog brawlera, nešto kao Poco, ali je pčela, šta god da je ovo. Ne znam ni ja, ali... Mogao bi biti easter egg za novog brawlera, definitivno, dragi moji ljudi. Jer se ovo mnogo priča o community-u da je ovo novi brawler, pa ono, ne znam. Baš mi je zanimljivo. I treća vez se isto, dragi moji ljudi, tiče ove animacije, znači iza ovog lika ili likuše šta god da je, mogli ste iza primetiti neku vrstu cepelina. I na to cepelinu piše nešto na nekom nepoznatom jeziku, ja ne znam šta piše, i ne bih ni saznao da nisam otišao na Twitter i video jednog lika koji je rekao da ovo piše na turskom, ili ti u prevodu investirajte u nas. Aha, pa ko je govorio investirajte u nas? Pa Star Park u Investitor Video. Dragi moji ljudi, to je samo jedan od dokaza da se Star Park nije završio. Postoji jedna velika mogućnost da ćemo dobiti novi update od Star Parku ili neki video ili šta god, što će nam rešiti konačno misteriju. Zašto on postoji? Zašto je njegov htio da ga stvori veliku misteriju brawlera? Zašto Spike ne priča? Sve ćemo to saznati i to veoma uskoro. Tako da, dragi moji, pišite mi šta mislite o ovome i to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji ljudi, kako vam bilo sve za video, ja se nadam se ovaj video svi vam bio zanimljiv, ko jeste, ostav lepi like, subscribe se na kanal i uključite zvonce plus jedan naredni video, tako da, to bilo sve za video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.